U Telečkoj do pre koju deceniju gotovo da nije bilo domaćinstva u kome se nisu bavili gušćarstvom. Sve je bilo dobro organizovano, plasman osiguran. Seoska zadruga bila je glavni oslonac i pokretač biznisa. A onda se sve promenilo. Ljudi su masovno počeli da napuštaju domove i Srbiju, pa su tako i dvorišta opustela. Te je do danas u tom poslu istrajala samo jedna porodica. Prvo treba matično jato, kao što i mi imamo. Oni nose od februara do maja meseca, znači godišnjom samo jednom, ne kao pile i patka i ostale. I onda izležu, znači i guske sami, ali mi ležemo ih u inkubatoru. I onda imamo male guske, ono što prodajemo i svake godine ostavljamo za sebe, za gajanje i za kljukanje da bi dobili jetru i mast. Do pre nekoliko godina bračni par Monika i Zoltan Varga imali su mnogo veću proizvodnju, ali kako je potražnja počela da jenjava, oni su broj gusaka smanjili na oko 150 i preorijentisali se na francusku rasu. Pre 10 godina nam je bilo jato od belog gusaka, ali međuvremeno smo prešli na sivu, znači perje imaju sivo i oni su hibridi za jetru. Da bi dobili jetre, onda treba gusku kljukati preko mjesec dana sa čist kukuruzom i onda se povećava jetra. Kad se kljuka, može da postigne kilogram i 300. Tokom tih najbitnijih mjesec dana svaka guska se kljuka 4 puta dnevno, ručno, strpljivo. Ni malo jednostavan posao, za vrijeme koga naši domaćini nemaju pravo ni na bolovanje ni na odmor, jer proces kljukanja ne smiju da prekinu. Ako hoćemo onako špic da radimo, onda ove naša vrsta može da postigne za 9 nedelje 4,5-5 kg. Znači od rođenja pa 9 nedelja može se da zakolje. Ali pošto guska je uglavnom se koristi od jesen i preko zime kao jelo, onda mi uvek to produžimo ih i onda ne koljemo za 9 nedelje, nego uvek od oktobar mjesec počinjemo klanje i onda tako. To nije rentabilno, to moram reći, jer oni 4 puta više pojedu nego za 9 nedelje. Dok su u Mađarskoj proizvodi od guske nacionalni ponos, a na zapadu jetra dostiže cenu i do 300 evra po kilogramu, kod nas se izuzetno retko nađe na trpezi. Ako se tome pridoda činjenica da se radi o zdravoj, izuzetno ukusnoj hrani, u to smo se uverili, onda definitivno ne razumemo odakle tako slabo interesovanje za ove specijalitete. Da bi razbili predrasude i približili svoju gastronomsku i kulturnu tradiciju, naši domaćini na imanju otvorili su vrata etno kuće sagrađene još u 18. veku. Kuća je građena prvim kućama u selu. To smo nasledili, ali bilo je u jakom lošem stanju. I onda smo odlučili da nećemo rušiti, nego ćemo obnoviti i ako već obnovimo, onda da bude to autentično. Sarađujemo sa školama i sa zabavištama da deca dođu da vide. Prvo što probaju to je gušćija mast. To uvek uglavnom za decama moramo pokazati šta je to. Zbog toga što je zdrava hrana i naša deca sad već to ne znaju šta je. I onda organizujemo radionice za Božić, za Uskrs i onda pokušamo uvek nešto im pokazati da oni napravljaju po narodnom običaju, tkanje, farbanje, uskršnje jaje i tako dalje. Uprkos tome što proizvodnja gusaka više nije rasprostranjena i organizovana kao pre pola veka, i u Srbiji ne postoji klanica koja je registrovana za tu delatnost, Monika i Zoltan nemaju nameru da posustanu i tvrde ostaće ponosni čuvari porodične tradicije.